pratite nedeljni klub televizije Sunce, naši gosti Nikola Čubrilo Band. Nikola Čubrilo, vođa benda, dobar dan, dobrodošao. Arsenije Lomić i Jovan Đukić. Ja te nekako po ocu više pamtim, pa onda se presabiram po njegovom nadimku prezimena. Dobro, evo, Jovan je nedavno bio, ako tako možemo da kažemo, naš gost sa Alejom Velikana. Jovan, otkud ti sad u Nikola Čubrilo Trio bandu? Pa to je, mislim, moj band se razvio u istom nekom vremenskom periodu kad je Aleja. I mi smo svirali uglavnom kao predgrupa Aleje u nekih prve dve, tri, četiri svirke sa, u prvoj, u originalnoj postavi Čubrilo. Kao gosti. Tako. I snimili smo album posle toga i kad smo završili sa svirkama i posvetili smo se snimanju albuma, ali je išlo svojim putem. Svojim putem. I Čubrilo svojim putem i eto. Pošto ja sam uvijek hteo da sviram u nekom rađovačkom bendu i kad mi se ukazala prilika, naravno, da sam hteo to da. A umeđu vremenu si dobio jednu vrednu nagradu na Vanjalučkom demofestu. Da, to je sa Alejom Velikana, tu smo svirali. Bila je fina publika, oko 10 do 15.000 ljudi. I odsvirali smo jednu numeru, ušli smo u finale i tu sam ja proglašen za najboljeg basistu demofesta. I kao nagradu si dobio Yamahu. Yamahu, plavu Yamahu. Koje, eto, kući je, sedi, lepo radi i ništa je ne fali. Odlično. E, dobro, da se mi vratimo bendu Nikola Čubrilo. Nekako me uvek povuče ovo na Nikola Čubrilo. Jesi ti ovo nešto slučajno ili namerno izabrao kao naziv benda? Pa dešavalo se stvarno da me mešaju čisto zbog prezimena, pošto je dosta slično. A to sam namerno izabrao prvenstveno zato što ne znam, iskreno, inače sam malo možda loš sa smišljanjem imena i sa tim nekim stvarima. I onda sam ipak odlučio, pošto sam sve pesme za sad za ovaj album ja napisao od aranžmana, muzike i teksta, jednostavno se složio nek bude Nikola Čubrilo Band. I eto, dogovorili smo se generalno, odlučili smo da band kao band bude uopšte ovako trio, trojka, kako god. I opet je lakše sarađivati sa manje ljudi, mi se generalno jako dobro i znamo, dosta dugo se i družimo. Ja i on smo isto svirali kod njega u Beogradu dok je živo jedno vreme, svirali smo stalno svako večer u suštini Matane Džemova, ali s njim sam svirao isto još pre par... U bendu Rockefeller, to sam pratio, taj deo vaše karijere. Da, gostovali smo i ovdje, bili na televiziji, tako da u suštini, jednostavno smo se sklopili, volimo to da radimo, mislim da nam dobro ide, za sad eto imamo fine i nastupe i tek nas čekaju fine nastupi, tako da smo generalno zadovoljni, to ime je odlučeno da bude tako. Tu su i CD-ovi urađeni već, album je znači već snimljen. Da, puno je razloga zašto sam vas pozvao da budete gosti danas kod mene u emisiji. Osnovni razlog da predstavimo ovaj CD Nikola Čubrilo, Going Down the Road, album na kome ćete slušati dobar rock i još bolji blues. U suštini, eto, album se zove po pesmi istoimenoj sa albuma, koja se zove, naravno, Going Down the Road. Pripada neko možda Texas heavy bluesu, mogu bi tako da kažem. Album se uglavnom sastoji iz pet pesama sa celim bandom, znači električnih, tako ih i ja zovem, recimo da bude jednostavnije, i četiri su pesme akustične, da sam samo ja sa akustičnom gitarom, solo i ritam gitara. Tako one su naravno izmešane, raspoređene, opet po aranžmanima, da bude zanimljivo, da se sve to lepo... I da se dobije poseban doživlje dok se sluša ceo album. Slike smo isto sve to lepe izabrali da budu na albumu. Jedan bubnjara me drugi snimao na albumu svoju sekciju, ali Arsen je tu inače od sad stalni član i s njim naravno dalje radimo i materijal naš novi i sve svirke i sve nastupe će omoći da budu. Imali su priliku gledalci da vide da su sve pesme naslovljene na engleskom jeziku, otprilike da ovakva vrsta muzike najbolje zvuči na engleskom? Pa iskreno da, ne znam, neko ja lično dok pišem, više imam inspiracije da pišem na engleskom jeziku nego na srpskom, nije da ne bi mogao da napišem na srpskom, ali nekako po mojom mišljenju engleski je melodičniji, uz ovu muziku možda više ide, jednostavno popunjava tu atmosferu, a i iskreno zbog možda i nekog stranog tržišta, lakše će da prođe sigurno na engleskom nego na srpskom. Imamo neke snimke koje ste zabeležili na gostovanju u Nišu, mislim da je negdje polovina avgusta u pitanju, 17. avgusta. Da, dio, gostovali smo niškom bendu ABS. U Banovini smo svirali, u centru grada, oni su nas pozvali, sarađujemo svakako sa istom izdavačkom kućom RNR Records, tako da smo se tu pojavili i bilo je jako lepo. Naš nastup je trajao, mislim, nekako 55 minuta tačno. Mm-hmm.
Kako je došlo do gostovanja u Nišu? U Nišu, pa jednostavno njima je trebao neki gost, bendu ABS-u, pošto smo svakako u istoj zavačkoj kući, predložili su nas tamo da dođemo, nama je to svakako odgovaralo, pošto nam je album u suštini još uvijek svež, tek je izašao, i mi smo se dogovorili da dođemo tu, lepo smo se sve, stvarno, organizacija je bila jako lepa oprema, zvučenje, scena je bila baš lepa. Kakav je bio bubanj, Arsenije, da tebe ne zapostavimo? Odlično. Odlično. Ne žalim se. Scenografija je zanimljiva, gde ste svirali, negde u centru Niša? U Banovini, u centru, to je zgrada, mislim, univerziteta. Univerziteta, jeste. Da, kod njih tu baš je bilo lepo. Tu sam stupali inače i Darko Rundek i, ne znam... Party Breakers. Da, Party Breakers, isto sad nedavno, generalno velika imena i stvarno je prostor, teško ga je malo dobiti. Hajde. Četiri meseca ste zajedno u ovom sastavu ovoj postavi. I ono što je bitno jeste da ste objavili za jednu mladu kuću RN Records, je li tako? RNR Records, da. RNR Records. Bane Lochner stoji iza ove kuće, što je meni jako zanimljivo i drago mi iznad svega. Jako zanimljivo, da je jako velika čast sarađivati sa tim čovekom, zato što stvarno, da napomenem naravno i Predraga Jovanovića, oni zajedno rade u timu, stvarno je velika čast sarađivati sa njima. Jer su, mislim, veliki profesionalci, a iz Baneta sam se, recimo, i kliknuo odmah, odmah smo se skontali, skapirali, zato što je isto kolekcionar Hendrixovih i muzike i stvari, generalno, mnogo ga voli, ja ga isto, meni je Hendrixom omiljeni gitarista, i tu smo nekako odmah kliknuli u celoj priči, s tim se upoznao i s Peđom, generalno idu ka toj muzici dosta ka bluzu i ka roku, i stvarno, jer za sad saradnja s njima super, a sigurno će biti i nadalje. Odlično, inače pominješ Hendrixa, ali ne sviraš Fender Stratocaster, sviraš... Sviram Les Paul, da, uglavnom ovde Epiphone Les Paul specijal sa magnetima iz Ibaneza jednog, ali imam i Stratocastera, koji isto imam na korišćenju kod sebe, to je Yamahina Pacifica, ali opet isto modifikovana kompletno, pa je napravljena da bude još ozbiljniji instrument. I imam SG-a, isto jednu kopiju iz Amerike koju sam dobio još odavno kao poklon. Tako da, eto, te tri gitare za sad, ono, su u policaju. I Jovan svira Fender Jazz Bass, rekao smo da si tu Yamahu dobio kao najbolji basista na Demo Festu u Banja Luci, ona trenutno stoji onako za ukras više. Pa to je, svirao sam je na Beer Festu, prvog dana Beer Festu smo otvorili, tu sam svirao malo da pokažem ljudima čisto kako zvuči i kako ona funkcioniše na većoj opremi i bini i tako to. I svirao sam je u fan klubu od isto, Augustu sam. Da, na memorijalu za Beoč. Jeste, isto, tu smo imali, i Aranđoče su imali priliku da čuju kako zvuči Yamaha. Inače, Jovan je sin čuvenog Kosketa, našeg nekada poznatog muzičara u Aranđu od svog drugara, a Arsenije Lomić je Lomin sin, čuvenog Lome bubnjara. Pa dobro, Lomo, mlađi, na kom ti bubnju sviraš? Jel si to tate nasledio ili si... Da, da. Nasledstvo, Perl, onaj stari na kom sam svirao i ranije. Na njemu sviram već, u suštini, od kako imam bendove i od kako se bavim muzikom. Tu ima uvek malo modifikacije, ubacimo neku novu činelu, pa nešto promenimo. Sjajan instrument, ne želim. Što se ozvučenja tiče, koje ozvučenje vučete, imate nešto vaš ili iznajmljate? U suštini, na svim nastupima kojim se pojavimo, kad su pitanje recimo koncerti kao ovaj u Nišu, to je uglavnom sva oprema već obezbeđena. Ovdje kod nas ćemo isto, pošto ćemo evo da tamo imam priliku i da najavim... Ekskluzivno najavljujem, ekskluzivne informacije, molim te pompezno najavljujem. Krajem septembra, evo otprilike, ne znam tačan datum, ali recimo između 20. i 30. septembra će ovdje biti koncert u Domu omladine u Aranđelovcu. Naš koncert, nećemo imati nikove goste, znači samo nastupamo mi i tu ćemo generalno napravimo jako dobro opremu, ćemo da iznajemo. Tačno još nismo ništa izabrali, ali imamo dosta u opticaju nekih opcija, pa ćemo da vidimo šta ćemo da izaberemo, ćemo se stvarno potruditi da bude i od samog
zvuka do osvjetljenja i naravno do publike, da imamo jedno specijalno iznenađenje za publiku koja dođe, da bi njihov doživljaj isto bio što kompletniji i što bolji. Imamo specijalni dizajn i za samu publiku, kako će oni da sede, kako će da bude ukrašena prostorija, tako da, eto, krajem, u Rađevcu, uglavnom krajem septembra. Znači, promociju albuma Going Down the Road. Da. A osim toga, od cover muzike, šta ćete izvoditi? Od cover muzike, znači, eto, u programu imamo Jimija Hendrixa, Stevie Ray Vaughana, Rory Gallaghera, ZZ Top, Albert Kinga i generalno dodajemo stalno program, širimo da bi bio što raznovrsniji, ali naravno u tom nekom žanru muzike. Nemojte da zaluta moja generacija na vaš koncert. Što se nas tiče, pozvani su svi, a verovatno će i vaše generacije su svi. Obzirom na izbor cover numera, zaista da. Mislim da će doći nešto starija publika, sem ovih mlađih, naravno, da. Obožavalaca. Kada je neka tvoja profesionalna karijera u pitanju, koliko ona dugo traje? Muzička karijera kao muzička, pa ja sviram gitaru od 9. godine. Znači već jedno 11 godina ulazim polako u 12. godinu sviranja gitare, imam 10 godina muzičke škole. I u poslednje vreme prenosiš svoje znanje mlađim naraštajima. Prenosim svoje znanje na mlađu decu, radim isto u muzičkoj školi u Beogradu, imam celu svoju klasu. Pa tu učim malo decu od 5-6 godina do i srednju školu i osnovnu muzičku školu, generalno. To je isto muzička škola prijednata strane ministarstva. Eto, od male dečice, od muzičkog zabavista, znači do srednje muzičke škole. Što se nekog usavršavanja daljeg tiče, planiraš da nastaviš fakultet? Pa imam dosta opcije, u suštini studije je završena jedna godina na SAI institutu za muzičku produkciju, tako da u suštini planiram dalje možda čak i da nastavim se sa nekim daljem obrazovanjem, još usavršavanjem što se tiče muzike, sad trenutno, eto, posao i promovisanje albuma na prvom mjestu. Jovane, kada smo te ugostili zajedno sa Alejem Velikana, ti si govorio o tvojoj karijeri, a ajde malo da podsjetimo naše gledalce, da sve one koji te prvi put vide sada. Baži. Ona je počela da, negde, koje godine? Pa 2013. recimo, tad sam počeo da sviram, imao sam 14 godina. Evo, ja sam kriv za to što on svira. On je kriv. Čak sam i njega sam pomenuo prošli put kad sam bio u emisiji, da sam u njega počeo da sviram bas i kod njega sam prvi put i video kako izgleda bas gitara. A osim što sviraš, čime se još baviš? Pa, ja volim da se posvetim sviranju, iako ne sviram, volim da sviram sa što više bendova i... Znači, profesionalna svirka je u pitanju. Volim da se, hoću da se posvetim muzici i na tome radim. Dobro, Arsenije, ćemo da pohvalimo tvoje aktivnosti kao jednog mladog preduzetnika. Pa može. Dobro, ajmo izvoli. Pa sad sam počeo pre jedno par meseci sa ocem, zajedno radimo u našoj firmi. Tehnički pregled Boske je velika poznata firma u Aranđelovcu. Tako je. Pa šta znam, ide to, super. Dobro, a bubanj sviraš od kako znaš za sebe, ja bih rekao. Pa od 6. godine, čim sam mogu da dohvatim pedalu, da. Eto, zanimljiva prvo karijera. Prvo sam prohodao, pa seo za bubanj. Sviđa mi se prostor u kome ste vežbali svoje vremena i dalje tu svirate. Da, stara kućica. Stara kućica, dobra, kod Lome. Da, da. Dobro. Ajde da se vratim malo albumu. Nikola, ti si kompletan autor svih pesama i što se tiče muzike, tekstova, aranžmana. Što se tiče, znači, svega, da, muzike, tekstova, aranžmana, nekako, jednostavno, desi mi se, što se tiče samog pisanja pesama, da u jednom trenutku napišem pesmu, ne znam, jednostavno, ne napišem uopšte pesmu 2 meseca i onda samo odjednom napišem celu pesmu, bez, ono, stajkanja i pauze. Neke pesme, naravno, sve te pesme u suštini imaju doradu svoju i finalne detalje, rad nad finalnim detaljima i naravno aranžmane, ali u suštini trudim se nekako, dobijem tu neku inspiraciju možda iz raznih stvari, dobijem inspiraciju i sam neke svojih nekih možda loših trenutaka u životu, pa to prenesem na blues, to opet odgovara i lepih trenutaka i ne znam, generalno iz svega se trudim da izvučem inspiraciju i da mi to omogući da napišem neku novu pesmu. Kako izgleda taj kreativni proces? Ili prvo stvaraš muziku, pa tekst ili obrnuto? Prvo stvaram muziku, pošto muzika je nekako, tekst mi je tu čisto da dočara samu atmosferu muzike, ali generalno muzika mi je mnogo bitnija nego sam tekst. Tekstovi ne mislim da su loši, naravno i njima se posvetim, ali muzika je prvenstveno najbitnija jer uz nju može da dođe dobar tekst. Kad ja pišem, tako radim sad. A na aranžmane utiču i ostali članovi benda?
Pa na ovom albumu slabije je bilo, ali u suštini imam novog materijala koji ćemo zajedno da radimo i koji ćemo uopšte da dalje i da plasiramo i da snimamo. To ćemo tek da počnemo da radimo sljedeće godine u suštini što se tiče snimanja, a već smo počeli polakice da radimo i nove pesme, ali još uvijek je eto, album svež, njega sad predstavljamo i spremamo se za nove nastupe, za scene i po Novom Sadu, po Nišu, čeka na Subotici sa 19. oktobra, u Beogradu razni klubovi, baš blues rock klubovi, tako da u suštini imamo dosta gradova po Srbiji nas očekuje u baš skorijem periodu. Biće vruća jesen i aktivna. Biće aktivna jako, tako baš smo se zato i svi posvetili, dosta radimo na ovome, dosta proba, što mislim i treba, širimo i repertoar. I što se tiče kavera i naše muzike, sve ćemo to da dodajemo, a o svemu su ljudi generalno blagovremeno obavešteni na internetu, na YouTube-u imaju sve snimke koje mogu da pogledaju, naravno sve album ima na YouTube-u, kao i snimci sa koncerata i bit će naravno sa svih sljedećih nastupa isto snimci. Dobro.